Ako mene iznenadi svaki put, onda mogu misliti šta je za druge. Prošla godina je bila neobična, kasnije krenula, mnogi top igrači su bili povređeni i on je iskoristio taj neki, da tako kažem, međuprostor, odigrao sjajno i postao MVP. Ali ove godine, to je nesvaran uspjeh. Svi su tu, svi su zdravi, svi igraju. Dakle, taj Embiid, koga ja naravno ne volim jer nam je protivnik, i mi moramo da priznamo, on igra fantastično. Ali ne kao Jokić, bar ja tako mislim. On je blizu toga da bude drugi put MVP po svim statističkim parametrima. Nestvarno, zaista nešto što niko nije mogao da predvidi.